Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres upozorio je da se Bliski istok nalazi na ivici sukoba punih razmera i pozvao sve aktere na maksimalnu uzdržanost. Bliski istok je na ivici. Žitelji tog regiona suočavaju se sa realnom opasnošću od razornog konflikta punih razmera. Sada je vreme za deeskalaciju, rekao je Guterres na hitnoj sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija povodom iranskog napada na Izrael, prenosi Reuters. On je istakao da međunarodna zajednica ima zajedničku odgovornost za obezbeđivanje momentalnog prekida vatre u pojasu Gaze. Imamo zajedničku odgovornost da obezbedimo trenutni humanitarni prekid vatre u Gazi, bezuslovno oslobađanje svih talaca i nesmetanu isporuku humanitarne pomoći, rekao je Guterres. On je ukazao i na zajedničku odgovornost za okončanje nasilja na okupiranoj zapadnoj obali i obnavljanje bezbedne plovidbe u Crvenom moru. Imamo zajedničku odgovornost da radimo za mir. Ni region, ni svet ne mogu sebi da priušte nove ratove, naglasio je on. Sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija održana je na zahtev Izraela nakon što je u noći između subote i nedelje Iran lansirao više stotina dronova i projektila ka Izraelu u znak odmazde zbog izraelskog napada na diplomatsku misiju Irana u Damasku, preneli su mediji.